Poštovani gledalci, ostalo je još nekoliko sati do dočeka nove godine. Ekipa KTV televizije i ovaj doček provodi radno. Obići ćemo nekoliko zrenjaninskih lokala i proverit ćemo kako se to zrenjaninci provode i kako dočekuju novu 2020. godinu. I ove godine krećemo iz Mužlje, nalazimo se ispred Kuda Petefi i proverit ćemo kako se ovde proslavlja doček nove 2020. godine. Kako se provodite večeras? Pa, kao i svake godine, kad prisustujemo u dočeku nove godine, jako lepo se osjećamo, društvo je veselo, ima nas puno, ja se nadam da će tako potrajati cele noće i nadajmo se i iduće godine. Šta ćete poželiti gledaocima? Pa, u svakom slučaju, pre svega, puno zdravlja, sreće, ljubavi i sve najlepše, ono što sami sebe požele. Fantastično, prvi put sam večeras kod Mađara na proslavi nove godine, tako da na neki način je ovo za mene novi ambijent, ali je fantastično. Nadam se da će biti koje kolo i nadam se da će makar jedna crnogorska pjesma biti. Toliko. Šta ćete poželjeti našim gledalcima? Sigurno sve najlepše u novoj 2020. godini, mnogo zdravlja, ono što je kliše i što svi kažu, to i sad i ja kažem. Znači, zdravlja, sreće, da ima da se radi, da može da se zaradi, da se živi. Večeras, kao i svaki drugi put, se provodim veoma, veoma dobro. Ova godina mi je bila veoma zanimljiva, puna iznenađenja. I ako upola bude takva i sledeća, ja ću biti prezadovoljan. Kao prvo, kao i vama, tako i sebi, želim mnogo dobrog zdravlja. Zatim uspeha, sreće i naravno, ljubavi. Pa dosta dobar. Eto, ima puno ljudi, ima iz raznih okolina, baš kako vidim, došli su sa raznih sela, došli su jako puno iz inostranstva, znači puna je sala, muzika je okej, dobra, pa nadamo se da će biti dobar provod. Pa izuzetan, ovako se dočekuje nova godina, da bude lepše u novoj godini. Sa kim ste došli? Pa sa prijateljima, kumovima i tako. Imamo goste iz Mađarske. Šta ćete poželjeti gledaocima televizije KTV? Puno sreće i zdravlja u novoj godini. Pa lepo, lepo je društvo, lepo je muzika i kao u narednih godina unazad. Sve to lepo. I ovdje se provodimo svake godine i malo društvo okupi i to je to. Poželjeti gledaocima? Gledaocima? Pa sve zdravlje najviše. Pa ostalo šta bude. Kakav je provod večeras ovdje? Pa pravo da vam kažem, sad smo stigli, još se moramo uhodati malo, znači, ali bit će odlično, sigurno. Da li inače ovdje dočekujete nove godine? Da, zadnjih par godina svaki put smo ovdje. Ovdje najbolje. Kakav je ovdje provod, sa kim ste došli? Pa, uobičajni provod, obično to su prijatelji, kolege, mi se i ovako se sviđamo skoro svaki dan. Šta da vam kažem, u novoj godini želim svakome zdravlja, malo više sreće, za drugo treba. Pa došao sam sa prijateljima koji su u inostranstvu, pa se došli kući sad na praznike, pa i nadamo se da će biti lep provod. Šta da kažem još? Šta ćete poželjeti gledalcima? Pa gledalcima želim puno sreće, zdravlja, ljubavi i što više njih da se vrati iz inostranstva, pošto je naše mesto već prazno skoro. Super, super je provod. Ovdje već ne znam, peti, šesti put se veselimo ovdje novoj godini i uvijek je super. Pa onako malo šire društvo, onako ima nas tu 12, 16, tako nešto. Najbolji drugari. Super, ja se uvek lepo provodim sa starim društvom, sa svake godine, ovde
provedemo novu godinu i uvek je lepo. To očekujemo nove godine, naravno, uvek bolje, uvek nešto malo bolje nego prošle godine, jer nova godina donese nešto novo, nešto lepše, nešto bolje za sve naše sugrađane. Tako da želim svima, svim našim sugrađanima sretnu novu 2020. godinu. Zdravlje, puno zdravlja, ništa više, ostalo dolazi samo. Isto puno sreće, ljubavi i zdravlje i malo više para i manje rada. Evo, lepo je krenulo sve. Svima želim novu godinu, sve najbolje daljem životu i nek ide život dalje. Šta da radim? Pa prvo što ću poželjeti je dobro zdravlje i sve najbolje u sljedećoj godini. Naša naredna destinacija u kojoj ćemo proveriti kako se proslavlja nova godina je Kašta Lečka. Idemo unutra. Kašta je popunjen do poslednjih mesta, s obzirom već tradicionalni 200. doček od našeg osnivanja, tako da interesovanje je sjajno kao i svake godine. Šta ćete poželjeti gledalcima televizije KTV? A kao i svake godine, puno zdravlja, ljubavi i sreće. Sve najlepše. Za sad smo zadovoljni. Hteo da kažemo svima srećnu novu godinu, da im Bog da kao prvo zdravlje, ljubav, veselja i sve što oni požele u životu. Ambijent je izvanredan, očekivao sam od, s obzirom da sam starosedeoc, uvijek mi je bila želja da dočekam novu godinu u Kaštelu, pored takvog ambijenta je greota propustiti. A baš je dobro, baš je sve u redu. Da, da, da. Neka druga godina da bude bolje od ovo koja je prošla. Lepo, kao što smo očekivali. Mi smo došli iz Bugarske, čuli smo da je dobar provod i evo, to se i potvrdilo. Za sada je super, vidjet ćemo, ali stvarno više od očekivanog. Mislim da će biti luda noć. Ne, lepo organizovano, veselo. Puno ljubavi, zdravlja, novca i raspoloženja. Odlično, jako je lepo, dekoracija, atmosfera je super. Evo, mi smo ovdje svake godine. Uvijek je lepo, zanimljivo i Kaštel ima neku dušu posebnu i ovdje nam uvijek bude lepo. Divno, divno, prelepo je. Ja uživam, mnogo volim da igram, tako da mi je ovo stvarno prelepo ovdje. I prošle godine sam bila, evo ponovila sam i ove godine, tako da je ekstra. Na sve najbolje, zdravlja, najbolje. Da bez te, dušo moja, nema radosti, ne
Nalazimo se ispred restorana Bečkerek, idemo unutra da vidimo kako se Zrenjaninci provode. Sreća i uspeha u svemu. Lepo. Hvala. A vi? E, takođe. Srećemo s ovom rodinom. Najbolje. Super ambijent je lep. Svi su gosti raspoloženi. I iskoristit ću priliku da poželim svima novu godinu da bude sretna, beričetna i uspešnija nego prethodna. Super nam je. Atmosfera je odlična, muzika, sve svako naj na ovoj 2020. godini. Malo vam prešemo na zbiljni repertoar, još jedan večer sam dobrodošao u restoran Bečkereke. Baby Blue Band za vas, a sad kaže ovako nešto. Po tebi je život za vas, tebi se noćno ne spada, ti imaš reko kako čuje, sam to luduje. Tebi je život za vas, dobro je, super je. Želeo bih svim sugrađanima sreću novu godinu. Puno zdravlja i sreće, najbitnije. Meni se noću ne spava. Baraka, ne, super je, stvarno. Provodi ekstra. Nadamo se da ćemo ući u novu godinu trezni, što se kaže. Jaroviću, reci nešto, on inače ima običaj drži govor. Molim te, ajde. Želimo svi gledalicima čestitam novu godinu 2020. Ja ti pridružujem čestitkama. Kako se vi provodite večeras? Odlično. Jel može bolje? Jel može bolje? Odlično. Šta ćete poželjeti gledalci? Gledalcima sve najlepše. I što bi rekli manekenke, da rata ne bude. Kako se provodite za kičke došli? Fantastično. Odlično. Šta ćete poželjeti gledalcima? Srećnu novu godinu, sve najbolje. Nek vam se želja ostvare. Zato malo gaža i da budu hupit se kroz noćac. Odlično, odlično. Srećnu novu 2020. puno zdravlja, sreće, ljubavi. Kako ste večeras, kako je ovdje? Odlično, odlično, super je. Najbolji restoran, često dolazimo, odlično je. Fenomenalno. Ovako ako ostane ekstra. Fenomenalno. Zar se ne vidi? Odlično. Kako ćete poželiti gledalce? Samo zdravlje, ništa drugo. Kako se provodite večeras? Perfektno. Uz ovakvog anđela ne može da bude loše. Šta ćete poželjeti našim gledalcima? Sve najlepše, sve najbolje. I da Bog, da svi gledalci vaši i naši imaju para koliko ima ovaj čovjek. Igramo, džuskamo, tako to. Šta ćete poželjeti gledalcima u novoj godini? Puno zdravlja i sreće u 2020. godini. Odlično, odlično. U lepom društvu uvek je lepo. Sa kim si došao večeras? Drugari. Sve drugari.
Odlično je ovdje, ovaj prvi put smo ovdje došli, malo u ovoj porodičnoj atmosferi. Obično idemo onako malo nešto disco fazoni, jel? Super je, odlično je ovdje. Kako se vi provodite ovdje večeras? Odlično je, društvo je dobro, muzika je odlična, sve je u duhu. Šta ćete poželjati gledalci? Želim svima od sveg srca sve najlepše. Puno sreće, zdravlja, para, ostalo će samo doći. Kakva je atmosfera večeras? Atmosfera je odlična, muzika je dobra, najvažnije je da sam sa osobama koje mi znači, koje volim. I moja devojka, moja jedina ljubav, i ovo će biti jedna sjajna noć. Kako je večeras atmosfera u Bečkereku? E, pa želeo bih prvo da poželim sreću novu godinu svim vašim gledaocima. Ovdje, kao što vidite, je vrlo lepa atmosfera, svi su veseli, ludilo, čekamo novu godinu. Živjeli! Ja sam oduševljen. Znači, kada ćeš poželjeti gledalcima? A kao prvenstveno zdravlje, sreću i da se vole ljudi. Kakav je provod večeras? Ekstra. Muzika, sve je. Zadovoljni smo. Svima sve najbolje u novoj godini. Da ste živi i zdravi najbitnije. Ostalo će svega biti. Odlično, ekstra. Kada ćete poželjeti našim gledalcima? Puno zdravlja na prvom mestu, posle sreće. Bitno je da je čovjek zdrav i srećan. Sve ostalo, svako će se snaći. Kako ćete vi provoditi? Kako ćete poželjeti gledalcima? Sve najbolje. Puno zdravlja. Ja sam zadovoljni sobom. Nalazimo se ispred restorana Prestiž, ovdje je također i ove godine organizovan doček. Sada ćemo da vidimo kako se građani provode. Za 5 godina koliko Prestiž postoji, probili smo se na sam vrh među svečanim salama u našem gradu. Odziv je dobar kao i svake godine, organizaciju nove godine mi prodajemo, tako reći, karte već do 15. decembra, po tome smo dosta popularni, evo tradicija se nastavila i ove godine, generalno su ljudi zadovoljni i mi smo zadovoljni na način na koji to organizujemo. A provod je skroz super, onako opuštajuće, veselo, sve pod kontrolom, veseli ljudi, lepo organizovano, hrana, super piće, zadovoljni smo za sada, očekujemo da bude sve turbulentnije, kako nam nova dolazi godina. Pa super, i ovdje sam prvi put i eto, prezadovoljan sam, društvo je dobro, muzika super. Poželao bih im sve najbolje u novoj godini, pre svega mnogo zdravlja, sreće, ljubavi, mira i sve ostalo. Večeras jako je fino, je. Odličan je provod. Šta ste poželjeli gledalcima?
puno sreće, puno zdravlja i sve, da im se ispune sve želje koje su zamislili. Na svaki ćemo sreda, kada se ljubav ne sili na pogrešnoj adresi, samo je ćemo nam smeja. Kada se ljubav ne sili na pogrešnoj adresi, samo je ćemo nam smeja. Odlično, sve na nivou kako treba. Odlično. Sve najbolje u 2020. Zdravlja, sreće, para. Super nam je provod, tu smo sa društvom, družimo se, sve je okej. Okay. Ništa, da lepo provedu sljedeću ovu godinu. Dobro, ekstra, dobar provod. Sve najbolje. Divno je, ja sam ovdje prvi put i jako mi se sviđa. Poželjela bih da dođe svako. Provod je super, ekstra sve, znači, zadovoljni. Gledalcima bi poželeo srećnu novu godinu i sve najbolje u 2020. Ljubimo sve. Ekstra je, ne provod, veselo, puno zdravlja, sreće i uspeha. Kad imamo zdravlje, najbogatiji smo. Ekstra, ekstra, prelepo je. Muzika je fantastična, sve super, skroz super. Puno zdravlja i sreće, najbitnija sreća u životu. Kako ti se dopada provod? Ekstra, ludilo. Znači, provod je vrh, hrana je vrh, ugostiteljstvo je vrh, sve je full. Šta bih poželeo gledao? Pa šta ne, sretna na ovu godinu i sve najbolje. Ovdje je najbolji provod. Uvek. Sreću na ovu godinu da imaju zdravlja, para, sve ostalo. Provod je na visokom nivou, veoma je lepo organizovano, stvarno usluga je na mestu, sve naj. Izuzetno je lepo, veselo, orkestar je, što bi mladi rekli, ekstra. Lepo se provodimo, lepa muzika, sve okej. Okay. Poželeo bih samo puno sreće, ništa više. Kad imaš sreće, imaš sve. Sjedimo se isti stolno, čutiš ti, čutim ja. Gasimo se alkoholno, vatru u grudima. Tebi ove noći bila i sanim ja sanjo. Samo da se nismo zeli prekrasno, prekrasno. Samo da se nismo zeli prekrasno. Fantastično! I sad ste podelili gledalcima. Puno zdravlja i sreće! Fenomenalno, mi smo ovdje, bili smo i prošle godine i bilo je fenomenalno, nadamo se i ove godine će biti još lepše. Znači, ne menjamo tradiciju, iz Bašehida dolazimo i tako da je lepo. Što biste poželjeli gledati? Pa najviše zdravlja, to je danas najvažnije. Ostalo će sve doći samo. Super je, provo super je, muzika, sve je okej. Okay. Što biste poželjeli gledati? Pa naravno sve najbolje, zdravlja najpre i sve ostalo. Prvi put smo, da, stvarno smo iznenađeni, baš nam je bilo fino i još iduće godine, ako Bog, da opet se vidimo tu sigurno, tako da je prelepo, stvarno, nemamo šta reći. Sa kim ste došli? Ja i familija, žena i moji stričevi i tako. I što biste poželjeli gledalcima i prisutnjima? Pa ako imaju mogućnost iduće godine da se vidimo tu, znači, baš je stvarno je divno, prelijepo i tako dalje.
delu Vojvodine je zaista veselo. Idemo da vidimo kako se Zrenjaninci provode. Puno sreće, zdravlja, uspeha, svega. Mnogo je lepo organizovano, prelepo, mi smo gosti iz Beograda, Kragujevca i svih dela, baš je lepo, super je, prelepo. Zašto ste baš ovdje došli da slavite Novu godinu? Pa ovo je jedna tura, da sad reklamiramo jednu turističku agenciju koja se zove Veseli autobus, zapravo nismo uopšte znali da ćemo biti ovdje, to je takva organizacija i prezadovoljni smo zaista. Zaista, nije se promijenila, ja sam bila i pre 7 godina, sve je lepše i lepše, zaista. Šta ćete poželjeti gledalcima? Gledalcima, poželim svima puno ljubavi, zdravlja. Pa predivno, mislim, sve u najboljem redu, stvarno divno. Od posluge do smeštaja, do svega. Šta ćete poželjeti našim gledalcima? Šta da poželim? Pa svima mnogo, mnogo zdravlja, sreće i zadovoljstva. Kako se vi provodite večeras? Kako je ovdje? Lijepo. Lijepo. Dobro je sve. Šta ćete poželjeti gledaocima u novoj godini? Pa, to i svi, zdravlje i to je onda najvažnije. Kakav je provod večeras u hotelu Vojvodina? Divan, odličan, kakav treba. Dobro večer. Kako ste večeras, kako se provodi? Raspoložen i dobro se provodim, mnogo je lepo. Šta ćete poželjeti našim gledaocima? Gledaocima sve najbolje, zdravlja, sreće, veselja, kao večeras. Kako se vi provodite večer? Lepo, lepo, veselo, uživa se, dobra muzika, dobar ambijent uopšte, sve najbolje, dobro zdravlje, sreću, ljubav, to je to. Kako se provodite večer? Dobro. Poželjeti gledaocima televizije KTV. Zdravlje i svaku drugu sreću. Kako je vama večeras ovdje? Lepo, lepo. Mnogo je lepo. Da li ste prvi put ovdje? Prvi put u Zrenjaninu. Ali stvarno je lepo. Dobroveče. Kako se vi provodite večera, sa kim ste došli? Sa suprugom i sa sestrom i zetom i super nam je. Odlično se provodimo, lepo nam je ovdje, mnogo smo zadovoljni. Nove godine. Inače putujemo svake godine u druga mjesta, dobro je organizovano i mnogo je dobro. Sviđa nam se. Šta ćete poželjeti gledaocima naše televizije? Zdravlja i sreće. Provodim se divno, mnogo je lepo ovdje kod vas. Mislim da ćemo doći i sljedeće nove godine, ako vi budete opet tu. Dobroveče, da li ste iz Zrenjanina i zbog čega ste se odlučili baš za hotel Vojvodina? Nismo iz Zrenjanina, iz Beograda smo. Sa veselim autobusom smo ovdje u ovom gradu. Nismo ni znali da ćemo biti ovdje. Šta ćete poželjeti
najbolje, mnogo, puno zdravlja i sreće, veselja i ostalo. Kako se provodite večeras? Divno. Odlično. Sve je kako, sve je kako treba i baš smo zadovoljni. Kako se provodite večeras? Prekrasno, super, mi smo iz Gornjih Milanovca došli. Autobusom iznenađenja, predivno. Šta ćete poželiti našim gledaocima? Pa puno zdravlja, sreće i mir u svetu. Dobroveče, kako se vi provodite večeras? Dobroveče, divno, stvarno prekrasno je. Lep je ambijent, lepa je muzika, lepa je hrana, lepo je društvo, sve je divno, stvarno. Zašto ste odabrali vaš hotel Vojvodinu? Autobus iznenađenja ove godine je taj koji nas je obradovao zaista. Divan hotel, renoviran, perfektan, muzika odlična, zabava odlična. Hvala vam. Kako se vi provodite ovdje večeras? Odlično! Odakle ste došli? Iz Beograda. Ali super, sve je super. U životu ovoliko hrane i dobre muzike nije bilo. Vežbali smo kineski. Huang Hui Xian. Dobroveče, odakle dolazite i kako se provodite? Provodimo se super, dolazimo iz Beograda i ovo je već 10. godina autobus iz rađenja. Prekrasno nešto, svak treba da proba da vidi kako je. Vanredno. Ja sam i ranije dolazio po Vojvodini, ali Zrenjaninci su me oborili s nogu. Šta ćete poželiti našim gledalcima? Pa da nađu dobar posao, koliko znam, Kinezi su došli. Sad će Zrenjaninci da imaju posla. Ova fabrika guma. Znači, dobro zdravlje, da mladi ostaju ovdje i da rade. Kako se vi ovdje provodite večeras? Divno, divno. Šta vam se najviše dopada? Sve, muzika, sve. Muzika i društvo i sve je lepo. Da li ste ovdje prvi put? Prvi put, da. Šta ćete poželiti našim gledaocima za novu godinu? Sreću, zdravlje i veselje. Veliki broj sugrađana odlučio se da doček nove 2020. godine dočeka na Trgu Slobode. Sada ćemo da čujemo njihove utiske. Veoma, veoma skromno, divno, osjećam se blaženo. Kaži mi kako ti se dopada doček nove godine na Trgu? Skroz je okej, pravo, nije uopšte loše. Očekio sam da će biti gore, zapravo uopšte nije loše, ima i to klizalište, skroz je okej, stvarno. Kaži mi kako ti se dopada doček nove godine na Trgu? Pa super je, baš super, dobro je. Čekamo Overdrive da ne svira sad i valjda će biti dobar vatromet. Svaki godine ovdje dolazim i okej mi je. Kako vam se dopada doček nove godine na Trgu? Hladno. Muzika dobra. Zašto ste baš odabrali Trg? Zato što nemam gdje drugo da odem, trenutno. Šta biste poželjeli gledaocima? Gledaocima da uživaju u dobroj muzici, pre svega. Izvaredno da nije loše. Zašto ste baš odabrali Trg? Pa zato što smo ovdje, živimo u blizini Zrenjanina, pa smo došli malo da vidimo šta se dešava. I šta biste poželjeli gledaocima? Pa sve najlepše i najbolje
nove godine puno zdravlja na prvom mjestu pa sve ostalo. Pa nikad nisam bio ja u centru Mužlje, iz Mužlje sam ovdje u centru, sad sam prvi put, pa vidim dosta lijepo je ovaj, urađeno je, iznenadio se. Pa prijatno je, ali je hladno. Zašto ste baš odabrali trg? Pa malo rekreacije, malo promjene. I šta biste poželjeli gledalci? Znam, poželim sve najljepše u novoj godini, najviše zdravlja, ljubavi i mira. Kažite mi kako se provodite večeras? Ma odlično, odlično. Mi smo ovdje na centar došli smo iz tople sobe i ovdje ćemo provesti jedno 45 minuta do sat vremena. Mi se super provodimo uvijek u društvu, mi smo udruženje zrenjaninskih penzionera, skupljamo se, družimo se i privatno i u udruženju ovako idemo zajedno, uživamo, došli smo iz tople sobe što je rekao naš predsjednik, pa sad malo ovdje, pa poslije idemo opet dalje i tako divno nam je. A ja sam došla zbog društva, a mi smo u udruženju zrenjaninskih penzionera i onda se zajedno družimo, eto zato sam ovdje. Kako se provodite? Pa lepo nam je, lepo. Malo džuskamo ovdje i to je to. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Sretna nova godina, dragi moji! Šta biste poželjeli gledalcima? Pa najviše zdravlja. Ono će sve polako ići svojim tokom kao i uvijek što ide, ali najviše zdravlja želim svima i sve najbolje da ostavimo staro što nam je bilo u nazad, da idemo dalje. I šta biste poželjeli gledalcima? Pa sve najbolje, zdravlje, najviše zdravlja svima. Poštovani gledaoci, trenutno se nalazimo u Gimnazijskoj ulici i sada ćemo provjeriti kakva je žurka u kafematu. Kako se provodiš večeras? Odlično, nikad bolje u životu. Pa sve najbolje u 2020. godini, nadam se da će biti bolja nego prethodna, ako Bog da.
Super, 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 po meni, vrlo su gostoprimljivi i vrlo su sve dobro organizovali, što se tiče muzike i što se tiče samog dočeka, sve super. Evo moj kolega direktor u rumu. Nastavili smo i dalje da obilazimo klubove po gradu, sada smo stigli do kluba Johnny. Sada ćemo da proverimo kako se naši sugrađani provode. Da mi kažu samo kakav je provod večeras. Pa, provod je odličan, nikad bolje nije bilo ove godine ekstra, stvarno, i veoma smo oduševljeni provodom. Pa gledalcima bi poželeo sve najlepše u ovoj godini, da bude mnogo bolje od prethodne i da im sve pođe za rukom. Pa ja bih poželeo gledalcima sreću novu godinu i da nam bude uspešno kao što je meni. Hvala vam! Želimo svima sreću u ovu godinu! Svima puno sreće i zdravlja! Naša posljednja destinacija za večeras je klub Spekio. Idemo da proverimo kako se to mladi Zrenjaninci provode. Sudo provodimo, brate. Stvarno, brate, stoj to, show, brate. Kako se ti provodiš večeras? Super. Hoće poželiti našim gledaocima. Momak poskao. Pa, ovdje je mnogo lepo, došla sam sa društvom i sreća nova sve, dobra je žurka, sve je u redu. Kako se provodi? Super! Znači ću želiti gledalcima. Pa sve najbolje u nove godine, puno sreće, ljubav i zdravlje. Prošla.
gledaoci, imali ste priliku da vidite kako su Zrenjaninci dočekali novu 2020. godinu. Ekipa KTV Televizija vam želi sve najlepše u novoj 2020. godini. Poštovani gledaoci, evo posle novogodišnje noći nalazimo se ispred opšte bolnice Đorđe Jovanović u kojoj će gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić već tradicionalno posetiti porodilište i novorođenim bebama uručiti poklon pakete. Čuješ li korake, dolaze, bliže se, koga nam donose, pa to je Božić, bata, deda, mrazov, tata. Stanke će srebrne stići i do tebe, doneće poklone, sve ono što ti treba doći će sa neba. 2019. je bilo 1380 beba rođeno, 733 dečaka i 647 devojčica. Imali smo 22 blizanačke trudnoće. To je ukupno 23 porođaja manje u odnosu na 2018. godinu. U novogodišnjoj noći 1. januara ujutru u 4.50 rođena je prva devojčica u Zrenjaninu. Imaju je Amela, teška 2760 grama, duga 49 cm, dobila je Apgar 1010 od majke Novakov Tanje, prvorotke stare 16 godina iz mesta Lokve. Naše bebe su u dobrog zdravstvenog stanja. Trenutno imamo 17 beba na našem porodilištu, 17 srećnih mama koje su provele novogodišnju noć kod nas na porodilištu, što inače za mame predstavlja jedan mali problem. Međutim, s obzirom da su one sebi poklonile za novu godinu nešto najlepše što može da se pokloni, a to je jedan novi život, jedno dete, i proširili svoju porodicu, mislim da su i one danas veoma srećne. Bih naglasila da ovo najlepši novogodišnji poklon i ovaj velika radost u porodici, i iskoristila bih priliku zaista da pohvalim svo ovaj osoblje, zaista su svi brižni i ovaj profesionalni. Prvo dete zove se Aleksa. Najlepše sve neki doleti što pre, radosni snovi.